Zdravo i dobrodošli u moj novi video. Kao što ste mogli primijetiti po naslovu, u današnjem videu želela sam da govorim o školi filma Fokus i konkretno o mom iskustvu sa tom školom. Generalno o kursu glume ću pričati, nijem iskustva sa ostalim kursevima, ali ja to s obzirom da je trenutno kod njih upis u toku, odlučila sam da podelim svoje iskustvo sa vama i pomognem na neki način ostalim ljudima koji su potencijalno zainteresovani za tu školu, pa možda i moje lično iskustvo bude bilo od pomoći. Tako da hajde da krenemo. Ja za školu filma Fokus znam dugi niz godina i svaki put pred prosto taj upisni rok ja sam se dvoumila da li da se upišem i dugo sam ih pratila na Facebooku, zaista dugo već pratim njihov rad, nego ja uvek sam to neko odlagala i prošle godine, dakle pred septembar, ja sam izvedla se još u julu zvala da se prijavim i kao imajte me u vidu za septembar, tako da sam čekala da počnemo, mnogo sam se radovala cijelom kursu i nisam ni sumnjala da je koncept dobar, s obzirom da je u pitanju kurs, dakle, filmske glume, glume pred kamerom i to je ono što me najviše privlačilo i što mi, da kažem, tu školu izdvajalo od ostalih škola koje su bile u ponudi, a da su za starije, dakle, za prosto ljude koji su punoletni iznad 18 godina, jer glavno je dosta škola za, da kažem, za decu kada su škola glume u pitanju, a da, kao što znate, moj stari video, ja od malih nogu obožavam glumu i bavila sam se time i nekako mnogo mi je bilo krivo što trenutno ništa ne radim po tom pitanju, znate sam čak htjela i da upišem fakultet za glumu, pa je to bila promjena u posljednji čas, ipak sam shvatila neću, ali odlučila sam da uradim eto nešto po tom pitanju i da prosto makar nađem neku prikladnu školu. I dakle, negde početkom septembra prve te nedelje bio je taj uvodni čas. Ja znam se prvo malo ono plašila, rekao da svakada me stavila na prvi čas da glumim, ne znam kako što očekujem, ne poznajem ljude, međutim, ono čim smo došli, bila je jako prijatna atmosfera, bilo je da kažem dosta ljudi, s obzirom da to je bio taj prvi uvodni promo čas, gde su oni nama predstavili čitav koncept njihovog rada, šta ćemo sve učiti tokom ova tri mjeseca. Ja nisam pomenula, dakle svaki njihov kurs, pošto ima kurs filmske glume, filmske režije i filmske montaže, svaki kurs je podeljen na osnovni nivo, napredni i taj neki, kako da kažem, srednji ili kreativni, ako se ne varam. I ovo je konkretno bio osnovni kurs glume gde smo za početak učili prosto kako da glumimo sebe u različitim situacijama i meni se mnogo dopao takav pristup. Dakle, za prvi čas oni su nama sve to predstavili kako bi izgledalo, šta ćemo mi sve otprilike raditi i mene je to odmah zainteresovalo i već za taj prvi čas upoznala sam neke jako zanimljive ljude, atmosfera je bila prijatna i prosto želala sam da nastavim, da vidim u kom pravcu će se odvijati ta priča i jako sam bila srećna što sam se nalazila u krugu ljudi koji se zanima gluma, jer da, to je bilo večito moja bolna tačka što nikada nisam imala oko sebe ljude koji se bave glumom, tako da sam taj prvi dolazak na čas ja sam već bila presrećna, euforična i da sam čekala sljedeću nedelju, pošto časovi se organizuju jednom nedeljno, u našem slučaju bio je to petak i onda smo krenuli polako da radimo po tom unapred osmišljenom konceptu, dakle dobili smo čitav plan rada za sva 4 mjeseca pošto škola traje do kraja decembra i zaista počeli smo od nekih baš osnova gdje ja zaista tu nije bilo mjesta za tremu, zaista sam se ja prijatno osjećala, inače da kažem sam kurs drže Miloš i Jelena, dakle jedna žena i momak, Miloš je po profesiji režiser ako se ne varam, Jelena je glumica i zaista nekako njihovi savjet i pristup već su mi davali dobro kažem sigurnost, vidim da oni znaju šta rade, da imaju dovoljno iskustva i znanja da ga prenesu na nas. I kažem, kako smo išli, prve neke vežbe su bile, dakle, čisto bez kamera, da kažem, neke osnove koje smo radili da bismo se mi oslobodili međusobno, zaista neke ono osnovne vežbe i onda je već krenuo plan te neke, da kažem, jednostavnije, prosto osnovnije vežbe koje smo krenuli da radimo pred kamerama, neke situacije, uvek smo radili u paru i uvek smo se menjali, baš je bio plan da se svi jednostavno izmenjamo prosto svakim za ta 4 mjeseca.
I uvek, dakle, imamo otprilike pola sata koliko već da se dogovorimo sa našim partnerom kako ćemo realizovati samu vežbu, onda to snimamo pred kamerom i onda sljedeći čas, prvih pola sata gledamo sve te vežbe i komentarišemo ih šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro i meni se to mnogo sviđalo da uvijek dobijemo iskren feedback na čemu treba da poradimo, a opet i Miloš i Jelena tu dok prosto pripremamo svaku vežbu, uvek su tu da nam se nađu, nam daju savjet, sugestiju, šta da poboljšamo, šta je dobro, šta nije i zaista je bio dostupan, da kažem, taj mentorski pristup koji se meni mnogo dopao, osjećala sam se kao na nekom fakultetu za glumu, bez preterivanja. I kao što sam rekla, kurs je trajao do kraja decembra, dosta sam napredovala, s obzirom da uvijek sam imala veliku želju da se opet bavim glumom i nekako tad sam, iako sam kretala sa YouTube-om, željela sam da malo unapredim sve te svoje veštine i kako sam imala u planu da snimam skečeve, nisam imala iskustva sa time. Taj kurs filmske glume pred kamerama meni je odlično došao kao šlag na tortu, da ja dobijem neki vetar u leđa, da naučim neke osnove, tehnike pred kamerama, kako da reagujem, kako da iskažem svoje emocije. Ipak mi je trebala neka potpora, osnova za sve to što planiram da radim i zaista ja sam bila prezadovoljna za svoje potrebe cijelim kursom. Naravno, interesovanja svih polaznika su bila drugačija i zaista na kraju kursa ja sam imala samo reči hvale za školu filma Fokus, kao što je to i sada, i evo već nekoliko mjeseci ja planiram da snimim ovaj video, pa nikako, ali s obzirom na sad je taj upisni deo, definitivno odlučila sam pre svega nekome da pomognem ako se dvoumi i eto ovaj da čuje možda moje iskustvo, koliko znam taj upisni krug traje čitav septembar, do tada je moguće upisati se. Ja ću vam u opisu ovog videa ostaviti podatke, link od Facebooka, njihovog od Instagrama, ako poželite da ih kontaktirate, da im se javite. Nadam se da nisam više ništa zaboravila da kažem, ali da, naravno i sve moje kolege su bile sjajne, jer kao što kažem, bila sam predstavnica da se nalazim među ljudima koji se zanima gluma, koji imaju talenta za to i zaista smo se nekako dopunjavali različitim energijama i svi smo imali dosta ideje kako da što bolje improvizujemo te vežbe i moram priznati da zaista meni je ceo kurs bio uživanje i skoro svaku vežbu kada smo probali, uglavnom nisam nešto mnogo ni grešila, da kažem, mentori, naši profesori uglavnom su bili zadovoljni, na kraju tog kursa dobila sam dobar feedback. Stvarno mi je bila odlična ta osnova da prvo naučim kako sebe da glumim u različitim situacijama i mislim da je to super za neke kasnije naprednije nivoje, pošto da, sljedeći kurs na kojem ja nisam mogla da prisustvujem, jer nažalost nisam mogla zbog privatnih obaveza, oni su tu radili već pretvaranje u druge likove, koliko se sećam, i taj treći kreativni kurs tu već uče glumu u različitim filmskim žanrovima, kao što je horror, drama, komedija, ali eto, možda nekad i u budućnosti, ako budem u prilici, prosto ako mi obaveze to dozvole, sigurno ću prisustvati nekom od tih kurseva, jer zaista imam sve reči hvale za tu školu, tako da eto, nadam se da mi je ovaj moj video bio od pomoći. Ukoliko biste voljeli da se bavite glumama, znam da uvijek nekako postoje neki ljudi koji bi se bavili time, ali ne znaju gde, ni kada, ni kako, nemaju nikakvu preporuku, tako da eto, možda ono što je mene sputavalo prethodnih godina da se prijavim baš za ovu školu, možda vama bude od pomoći moje mišljenje. I naravno, s obzirom da to nisam rekla, na kraju smo dobili sve te vežbe koje smo radili, prosto dijemo za sebe, jer kao što sam rekla, meni je ovo značilo zbog prosto da se ja oslobodim više pred kamerom, da naučim kako bolje da se ponašam, da budem prirodnija, i eto, te neke svoje skečeve koje sam snimala umeđu vremenu, zaista mi je mnogo bilo od koristi nego da možda nisam prisustvovala jednom ovakvom kursu. Tako da, lajkujte ovaj video ako vam je bio od pomoći, ako vam se dopao, ako ste saznali nešto novo. Hvala vam ako ste ostali sa mnom do kraja ovog videa i vidimo se uskoro u nekom narednom videu. Zdravo!